Kabare komedija Nas dve izvedena je u sali pozorišta u Novom Kneževcu proteklog vikenda. Novokneževačka publika imala je priliku da pogleda predstavu u kojoj se na zanimljiv i originalan način govori o dve žene koje pokušavaju da savjetima i pesmom daju odgovore na neka životna pitanja. Prema rečima glumice Tatjane Kecman, predstava je zapravo unutrašnji razgovor žene sa njenim alter ego. Ja kneževačku publiku već znam i to po, evo, stvarno, ona mi je svedok da sam rekla ovde su jako fini ljudi. Ovo je stvarno, igrala sam ovde već, igrala sam Sirenu i Viktoriju i Pomahnitele, mislim da smo i to igrali ovde i svaki put dođete tako u neki manji gradić koji je poprilično miran, nema puno ljudi na ulicama i onda se iznenadite uveče, dođe neki svet koji je vrlo pozorišni i ono što mi najviše volimo kada publika čita između redova. Nekako, otprilike, ovde je publika po našoj meri, kako mi volimo da bude. Da, ja mogu da se složim sa svim što je Tanja rekla. Ja sam prvi put ovde, ali ja sam se smela gotovo čitavu predstavu. Bilo mi je veoma, prosto i to dolazi od publike, taj dobar vibe, kolokvijalno da se izrazim. Sjajno je publika reagovala. Mislim, publika negde je ogledala nas dve, ali je to jedna dobra interakcija u svakom smislu. Tako da večeras mogu da kažem dali stvarno jednu onako najbolju verziju ove predstave. Pouka ove predstave je da se u ovim urbanim vremenima gde zarad karijere sve više žena zanemaruje prirodu, materinstvo, ljubav, Kabare je podrška prirodno lepoj i nežnoj ženi osjećanjima i harmoniji, zaključile su naše sagovornice.